Pa evo, gdje je Baća, imao se sranje. Ne zanima me tvoje sranje, on je tu unutra, leži pijan pole. Car zvao, ali ste ko tražio? A, jest, pamet, ali očito da vas nije našo. Alo, Baćo, alo, diši da te. Ajde, ustaj. Čekaj, brate, samo premosti. Ajde, bre, šta bre da premostiš, bre, idu prizdu, mati. Ja. Što se ti nema, muta, što ti jema i muta? Brzo, brzo, matere! Što ti je, bre, što si goje, jebote? Panuli mi žandari, brate. Jedva sam pobjegao. Čekaj, bre, kaki žandari, jebote? Pa šta su ti rekli? Pa zvali su me telefonom i rekli su kad će zbog čega da dođu. Ne znam prema tomu! Kako telefonom, brate? Šta pričaš, dečko, matere? Drži ovo. Si bio malo pametniji, tu rakiju bi koristio za piće, a ne pravo noge sa njom.